Pratite prvenstvo na iPadu mini za 101 kunu mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke. Halo. Halo, šta radite? Biće će se tepešta Olja i kuglu zemaljsku. Ne. Hitno i bez pogovora došli u moj ured, ajde. U redu, gospodine gradonačelniče. Moramo hitno u njegov ured. Jeste siguran da ovo njegov ured? Je, tu sam dolje. Ajde se ište dolje. Viš da je. Ajmo se dolje spustiti. Ne treba da se izuvat. Gradonačelniče, jako ste ovo lipo uredili, baš ono, mediteranski. Da, pravi feng shui. Hvala vam. Hoćete popit nešto? Da, može, neki gusti sok. Ti bi gusti sok pio, a šta nisam nija? Došli ste u goste, nisam ništa ponijeli, sad se bolim. Nije u redu. A bili bi mi donijeli nego smo žurili. Za poklon uvijek ima vremena. Nemojte me tu veslat. Za poklon uvijek ima vremena. Je, nego što je to hitno toliko? Čekaj malo. Sad se malo zabavljamo. Hoćete da jednu igru bacimo? Pogodit ko sam, to se meni najviše sviđa. Građanski prič. Dođi vam. I ti, hajduk, šta se, zašto se praviš svin? Jesam ja... Nije to teško za pogodit šta se kod tebe. Sad ja, prvo ja pa ćeš na ti. Jel imam ja veliki auto? Da, ima. Da. Jel imam kuću veliku? Da. Da. Jesam li ja bio izložen u nekim situacijama možda? Jeste. Da. Jel imam ja genetičke predispozicije? Da. Imat. Jel imam ralicu? Ne. Ne. E onda sam Batman. Vama je bilo bar lako, ti si Argentina, ti iz Belga, neš ti za pogodicu. Ja se ispričavam, ali vi ste rekli da je nešto hitno. Dobro. Zbog utakmice, bože moj, zvao sam zbog utakmice. Messi će zabiti 2 gola, bit će 3-1, ali ja ne znam za koga. Pa to istražite vi to malo. Pa ako će zabiti Messi 2 gola, onda je sve jasno. Nemoj trčat pred rudo, ti Fellaini. Ti imaš frizuru ko Fellaini. Pa dobro, mislim, idemo mi to istražiti onda. Da. Ajmo. Nema sad dana, sad ićeš, kućeš, sad kad znate da sam Batman, ne možete otići, nema van. Ništa, sad gledamo utakmicu kod mene, dečki. Ja sam prvi put otišao na utakmicu 76. I onda kad sam gledao tu utakmicu, meni to začinilo kao da je to nešto posebno. A ovaj susjed je bio zanimljiv jer on nije platio kartu. Pratite prvenstvo na iPadu mini za 101 kunu mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke.